Danas sam sa već dobro poznatom mojom sagovornicom, Violetom Josifovom, odlučio da dođemo ovde u Bavanište, da obiđemo neke od useva pšenice i ustanovimo u kakvom su stanju. Pa evo, Violeta, šta bi rekla za ovu pšenicu ovde što smo gledali ovaj busen? Kako izgleda? Pšenica je u odličnom stanju, međutim, postoji jedna bojazan da će ova pšenica previše da poraste, to znači da ove stabljike koje treba da donesu lebno zrno, koje će da otežne, mogu da previše izrastu i da budu neotporne na poleganje. Mi treba da pripremimo pšenicu da ona ima stabljiku koja će biti elastična, koja će moći da odoli potencijalnim opasnostima koji se kriju u leto kada imamo razna nevremena, kratkotrajna i šta ja znam. Evo samo sekunda te prekinem, pošto se sigurno mnogi gledalci sećaju, prošle godine je bilo dosta poleganja i neke od primjera upravo ti i ja smo posetili i pokazali. Da, zato što nisu skraćivali internodije. Međutim, sećate se kod Jugoslava Vujovića. Jugoslav Vujović je slušao naše savete. Ove prošle godine je imao na 40 hektara 100 tona prinosa više, ekstra profit. 15.000 eura on si je stavio u džepče. To je, znači, pšenica je postala profitabilna. I pored toga što cena pšenice je bila jako niska. Znači, koje su naše preporuke? U ovom trenutku, da 2 litra ekstra sola bit će dovoljno da bakterije sa svojim metabolitima primarne zaraze koje se javljaju na listove, na stabljike, da to saniramo. Da mi biljku u početnom stadijumu moramo da je zaštitimo, da obezbedimo, da isprovociramo njenu indukovanu otpornost. Da ona bude zdrava. Kada je ona zdrava? U kasnijim fazama i da se jave uslove za zaraze, te biljka će lakše da poznece i gubici će nam biti manji. Nama je cilj da dobijemo prinos nad 8, 9, 9,5 tona. Znači, šta mi sada predlažemo? U ovom trenutku 2 litra ekstra sola i normalno onaj pužić, naš novi proizvod organik. To je novi proizvod o kome smo pričali već neko. To je super koncentrat soli, kuminskih i fulva kiselina od sibirskog lignina. Zašto je on bitan? To je plodnost zemljišta. To zamenjuje stanja. Kako nastaje? Razgradnjom organskih materija, ono što voda ne može da razgradi, to su fulva i huminski kiselina. To je hrana za bakterije, to je energija, to je potencijal zemlje, to je plodnost zemlje. E sada, pošto ovo ide jako malo, pošto je super koncentrat od lignina, ide svega 200 ml. 200 ml organika, 2 litra ekstra sola, bit će dovoljno da pšenica dobije, da dobijemo mikrobiološku aktivnost u nivo korena. Ovde ima previše azota, ne smemo to da radimo. Rekli smo, pšenica mora da se đubri u porcijama, malo po malo po malo, na 3 puta, za da imamo uštede u đubrenju. Veće efekte, da to bude veće uslo. Efekte i da pšenici dodamo hrane tada kad je najpotrebnije, kada naliva zrno. Znači, izađite na vaše njive, pogledajte da li ima septorija, pučinija. Dovoljno je 2 litra ekstra sola. Nemamo potrebe od fungicidni tretman ukoliko su u početnim stadijuma zaraze. Kad saniramo boleštine, mi ćemo imati rekordne prinose i imat ćemo ekstra profit. Pšenica po meni je kultura koja mora da donosi pare. U fiziološkom smislu, kako deluje ekstra sol i bakterice? Znači, pre svega pojačavaju indeks lista. Zašto je to bitno? Zbog fotosinteze. I mi se kupamo ljudi u azotu. Biljku nateramo li treba da nateramo biljku da ona azot iz vazduha koji je najlepši, da ga usvaja. Drugo, onda koeficijent potrošnje vode. Zašto svi koji tretiraju ekstra solom, te biljke su u odličnoj kondiciji, dobro podnose sušu, zato što bakterije u sadejstvo sa biljkom zatvaraju stome, bolju regulaciju imamo. I ono treće koje je za pšenicu najbitnije, transpiracioni koeficijent. Znači, to su provodni sistemi, ojačava provodne sisteme. Svi koji koriste ekstra sol znaju da je stablo duplo deblje, da je koren dobro razvijen, a kada imamo dobro razvijeno stablo, zdravo stablo, imamo i
optimalne uslove da dobijemo lebno zrno koje je teško, koje će da natežne i koje će da nam donese rod kao što je imao Jugoslav Vujović 9.810.200. Ajde idemo da pogledamo još organika malo, a nadam se da su gledalci čuli dosta korisnih savjeta i preporuka i da će ih poslušati.